Dragi oci, draga braća i sestre, poštovani dragi oče Arsenije, imam veliku čast i radost u ime svih nas, a mislim pre svega u ime našega vladike koji je uvek glavni episkop austrijsko-švajcarski, italijansko i malteški, koji trenutno nije sada doći u međuvremenu, gužve su velike, ali u ime svih pre svega da pozdravimo i da kažemo, da iskažemo našu radost i čast što je večeras gost njegovog prosveštenstva naše crkvene opštine Sveti Sava u Beču, pa i našeg hrama, možemo da kažemo, otac Arsenije, koji vama nije nepoznat, stoga nemam potrebe da ga predstavljam mnogo, zato što blagodarići opet internetu, imate, vidite, pozitivni strana tehnika, kao što vidite, može na dobar način se iskoristite, može na loš način, u ovom slučaju na dobar način, blagodarići internetu, ja sam oca Arsenija upoznao i pre ovoga sa susretama, da mi je drago, ipak živi susret, ništa ne može da zameni, to budemo iskreni, to je tačno, ali predavanja koje ste vi mnogi čuli, vi ste mnogo i više možda slušali od mene, ali ja ono što sam čuo svakako, bilo me veoma drago da je večera sa nama otac Arsenije, monah manastira Svetog Vasilija Ostroškog, čiji mi ovde akati svakog petka čitamo, molimo Svetom Vasiliju, želimo da nam on pomogne i njemu se obraćamo molitvama. On je dakle monah u tome manastiru, ali po blagoslovu svoga mitropolita i našega mitropolita Amfilohija Radovića, on je danas ovde i po blagoslovu je poslušanje u crkvi. U crkvi su razni darovi. Jedan od darova jeste i to učiteljstvo, dar da se govori, ali razlikovanje, eto tako, poznavanje tih duhovnih problema savremenog čovečanstva u kome mi živimo, a otac Arsenije jeste savremeni čovek jer je prošao možda više nego vi, mnogi od nas, prošao je više nego mnogi od nas, ali blagodareći blagodati Bože i blagoslov mitropolita Amfilohije s jedne strane, s druge strane i blagoslov naše vladike, on je došao danas kod nas, a i blagodareći poziv u crkvene opštine koje se neki potrudili možda više, neki manje, no svakako on je danas gost među nama, nadam se ne i poslednji put, i tu je sa nama da podelimo vaskršnju radost, ali i svetotačko predanje, ako tako mogu da kažem, pretočeno u život savremenog čoveka. Mnogo je izazova, mnogo je problema, to mi sveštenici znamo, koji svi mi imamo, susrećemo se na te probleme. Otac Arsenije pokušava i mnogo, verujem, pomoću Božjom uspeva, pomoć Svetog Vasilija Ostroškog, blagoslov ga verujem donosi ovde, dakle uspeva mnoge od nas da potkrepi, evo čuo sam i od vas koji ste, ja nisam neke, mi nismo velike neke, ali jesmo, svuda smo objavili, ali nismo agitovali, ali vidite koliko je puna crkva, to je dobro, to je znak da smo svi gladni na neki način pravi istinitog svedočanstva i opitnog na neki način svedočanstva o veri preživljenog, a možda brodoloma, ali i spasenja u Hristu, spasitelju našem, u ga svi verujemo i čije je vaskrsenje, mi sad praznujemo. Sve to iz toga vaskrsenja, evo, dolazi nam otac Arsenije, njegova tema, večeras će biti Hristovo vaskrsenje i centrifugalno društvo. Malo je možda komplikovan naziv, ali otac Arsenije je rekao da će objasniti, tako da i ja sam znatiželjan i dobro je na neki način. Dragi otac Arsenije, dobro nam došli. I hvala vam što ste došli, ako Bog da, osjećate se lepo ovde i drago nam je, to kažem, možda posle imaće prilika naroda postaje, verujem, pitanja, imate običaj taj da dozvoljavate poneko pitanje možda. Da, vidjet ćemo, da. Obično se narod prilično zamori od mojih predavanja, da. Pa im posle više da. Nije ni do pitanja. U svakom slučaju, posle toga bit će ovdje malo posluženje. Toliko, hvala vam. Što. Dobro, sad ćemo prvo da pročitamo molitvu, jel tako, ništa bez molitve, vi budete to da blagoslovite. Hristos uskresi iz mrtvih, smrti smrt po pravi slučajem ograbi život darova, Hristos anisti ek nekron tanato tonaton patisas ketis entis nima se zoin harisamenos, Hristos vaskrsi iz mrtvih, smrt će smrt uništi svim ograbenim život darova, slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, i sada i uvek i uvek i uvek, amen, Gospod, pomiluj Gospod, pomiluj Gospod, Otče, blagoslovi. Molite vas, Sveti Otac, naši Gospod, Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas, amin. Hvala. Kada sam krenuo za živim Bogom, mnoge sam blagoslove dobio od njega.
mnoge radosti, razne, u svakom slučaju, uglavnom monaške radosti, koje su specifične, ali evo, u zadnjih 5 godina, kako se bavim misionarskim radom, Gospod me blagoslovio i ovom radošću zajedništva. Znači, zaista, u današnje vreme, kada smo svi jako dobro informisani, kada svi dosta toga znamo, pogotovo mi ovde u crkvi, pretpostavljam da u suštini ja ništa novo ovde neću reći, ali je ta zajednica, kao što u zadnje vreme često ponavljam pred ovim mojim izlaganjima, predavanjima, u stvari ta zajednica je nešto divno. Kada se okupimo ne oko nečega ispraznog ili, ne daj Bože, zlog i štetnog, nego kada se okupimo oko Gospoda Boga ispred oltara, u ljubavi i u nekom fluidu koji je među nama, u nekoj energiji, odnosno ne u nekoj, nego vrlo konkretnoj, a to je energija Duha Svetoga, Božije blagodati, i te radosti prosto, eto, spremam se danima, nedeljama, mesecima, godinama da dođem u Beč, došao sam, prošao jedan dan, drugi dan, eto, subotu imam predavanje, uveče već pripremam se, i tako, i dolazi taj moment, evo sad je taj moment da ću imati predavanje u Beču. I to će ovako da prođe. Kako zadržati tu radost susreta, te neke radosti koja struji među nama, nadam se između i prema vama, ali od vas prema meni. U svakom slučaju, to mi zaista puni srce i daje mi utehu, jer ja nemam više onu utehu koju sam imao kao čutljivi i povučeni monah u manastiru, a poslije u pustinji. Nemam više tu utehu, ali eto, imam tu utehu vaših lica i vaših srca, vaše ljubavi, vašeg poverenja, što ste me ovde pozvali. Tako da, eto, moram da započnem onako stereotipno, da mi je čast što sam ovde pozvan u Beč, carski grad, ipak je carski bez obzira na sve, da održim reč, predavanje, ali čast je malo tako klizava stvar, jer čast u suštini vodi u častoljublje, a častoljublje je strast, ogrehovljenost. Pre bih rekao da to poverenje, ljubav koju ste ukazali prema meni, u stvari u meni izaziva odgovornost. Znači, neću da kažem čast mi je što sam ovde, nego ću reći odgovornost mi je što sam ovde pred vama. Odgovornost na prvom mestu, što je za mene crkva, što je za mene svetotačko predanje, što je za mene kompletno monaštvo i sve ono što je vredno u našem narodu. Naravno, ja nisam simbol toga, možda samo simbol, ali ne i zaista pravi predstavnik. Trudim se, pogotovo na ovom mestu gde su bili ovde u ovom gradu, gde je bio i Njegoš, gde je bio Dositej, gde je bio Vuk i mnogi, mnogi drugi. Znači, ipak je to jedna sila u kojoj smo mi svi i gde sam se ja našao. Kako? Nemam pojma. Ali sam se našao i blagodarim Bogu što mogu da kažem reč iz nekog svog životnog iskustva, iz iskustva crkve, iz iskustva ljudi sa kojima komuniciram na nivou i perspektivi večnosti. Znači, eto, tu sam 2-3 dana i eto, već sam čuo da je Beč grad koji je valjda već 8. put izabran za grad najbolji za život, da ima čistu vodu, kažu da ljudi dolaze, uzimaju vodu iz česme, nose kući, bečka voda. I sve to lepo i krasno, ali koliko mi naravno ovde koji živimo, jel da, odnosno vi koji živite, a i ja vidim, stvarno je ovo impozantno, predivno, divno, čisto, drugačije nekako i od Londona, i od Berlina, i od Melburna, i od Pariza, i od Minhena, i kuda već sve nisam prohodio. Ali koliko mi zaista živimo dobro u ovom gradu i koliko mi zaista pijemo dobru vodu. Dobar život
je nešto vrlo konkretno. Što me zovete dobrim, kaže Hristos, kaže Sin Boži u Svetom pismu, samo je Bog jedini dobar. Znači, dobar je samo Bog. I dobra je živa voda koja ističe iz njegovog duha, iz njegove sile. I samo je to dobro. Ovo sve ostalo što je dobro, to je vrlo često i vrlo loše. Tako da moramo da budemo vrlo oprezni kad kažemo da ovdje jako dobro živimo, telesno, materijalno, finansijski, konforno. A koliko zaista duhovno dobro živimo? Pa to ne moramo mi nešto mnogo da se pitamo, jer to mi vrlo dobro osjećamo u svojoj duši, u svojoj psihi, u svome telu, u svome svakodnevnom životu, koliko mi zapravo dobro duhovno živimo i koliko nam je zaista dobro. Mi znamo da telesno zdravlje, finansijska sigurnost nisu garant za zdravo stanje ljudske psihe, koje je nama nešto najvažnije. Možemo sve da imamo i sve da steknemo, ali ako duši svoje najudimo, ništa nismo uradili, kao što opet najsvetija usta govore u Evanđelju. A su to jako važne stvari. I ta voda što je zdrava i što je čista, koliko je ona, koliko mi u odnosu simbolično se napijamo vode žive ovdje na ovim mestima, na liturgiju, na svetom pričešću, na ovoj večernjoj službi, kod kuće, u svom svakodnevnom životu, u molitvenom pravilu, koliko mi pijemo žive vode, koja teče iz Carstva Nebeskoga, a koliko, da li više ili manje, pijemo vode nežive, koja teče tu iz nekih izvora, iz Carstva Zemaljskog. To uvek moramo da razmišljamo tako simbolično i da vagamo. Znači, evo, vi ste ljudi ovdje, pretpostavljam, 99% koji ovdje živite, možda ima neko koji je na proputovanju. I moja poruka je uvek, naravno, jel da, i kada sam u otadžbini, kada sam u rasejanju, da govorim kako je jako važno da se vraćam u otadžbinu, jer otadžbina je otadžbina, a rasejanje je rasejanje. Znači, kad si rasejan, nije baš dobro. Ali, svestan sam i ja da je to vrlo često jedna utopija sa moje strane. Svi mi htjeli da se vratimo, ali možda nemamo nigde. Možda ni nećemo. Možda smo se i navikli malo na komfor. Tamo i dalje haos, kakav je i bio. Jer na neki način nije moment za povratak. Ali uvek moramo biti spremni da pomognemo otadžbini i da nam vrlo često u takvom jednom razmišljanju budu uzor Jevreji, jevrejski narod koji je jedan čvrst, kompaktan, patriotski, rodoljubivo nastrojen narod koji brine o svojoj otadžbini, tako i mi. Moramo uvijek da budemo spremni da priteknemo i da pomognemo. Za sada nije moment, jer donedavno je u otadžbini bila diktatura proletarijata, sada je diktatura mediokriteta, osrednjosti, šunda, prostakluka, glume, laži, i to je u vrhu, da kažemo, Srbije, da se ne širim dalje, još druge dve srpske zemlje, Crna Gora, Bosna i Hercegovina, negde malo gore, negde malo bolje, ali u suštini verujemo i nadamo se i molit ćemo se Bogu da nam Bog pošalje pre ili kasnije vođu koji će biti pravi domaćin, pravi patriota, pravoslavni hrišćanin. Imamo prilike, neću da pominjem imena i države, imamo prilike da vidimo da zemlje koje su bile na nuli, koje su bile zgažene, ponižene, upropašćene, da se dižu i da imaju domaćine, da imaju ljude koji vole svoju državu, koji je brane od svih mogućih vukova, kako u vučijoj, tako i u ovčijoj koži, tako da se nadamo da će i srpski narod dobiti vođu koji će mu pomoći da se vrati u otadžbinu i da jednoga dana
u našu otadžbinu ljudi dolaze da zarađuju, a ne da mi odlazimo negde da zarađujemo. Daj Bože tako da bude, to i od nas puno zavisi i tako dalje. Eto, to je ovako jedna uobičajena izjava, jedan stereotip tako u duhovnom životu crkvi, da kažu mi smo u ratu. Mi smo u ratu, jel da, duhovnom ratu i tako dalje. Znači, praktično mi smo neprestano, oduvek smo u ratu. Zapravo oduvek smo u ratu i samo se bitke, pobede i porazi smenjuju. Kako na ličnom i zajedničkom planu, tako i na političkom i duhovnom planu. No jedan rat je najvažniji, najteži rat. A to je rat za ljubav. Svi ostali ratovi su ratovi protiv drugih. A rat za ljubav je rat protiv sebe. Protiv palog sebe, protiv svoga egoizma, protiv svojih greha, protiv svog sebičluka, protiv sebe generalno palog kao takav, jer je najteže steći ljubav. Sve drugo je neuporedivo lakše. Znači, kada se stekne ljubav, iz ljubavi se rađa prijateljstvo. Iz prijateljstva se rađa sloga. Iz sloge se rađa snaga. Iz snage se rađa uspeh. Iz uspeha se rađa mir. Iz mira se rađa radost. Iz radosti se ponovo rađa ljubav. Znači, iz ljubavi smo krenuli, do ljubavi se vraćamo. Onda je to savršeni krug, ali mi ne ostajemo u krugu. Mi nismo antički jelini, niti bilo ko drugi. Mi idemo pravo ko strela ka eskatonu, tako da iz tog savršenog kruga o ljubavi, prijateljstva, sloge, snage, uspeha, mira, radosti, ljubavi, mi idemo u spasenje. Koje je nešto osnovno i najvažnije. Ali bez ovoga svega to nije moguće. Moram da kažem, moj način izlaganja, do sada sam eto sam i sebe upoznajem, nisam se nikad spremao da budem besednik ili tako nešto, ali evo vidio sam otprilike kako funkcionišem, tako da mi otprilike puni prvi deo obično mog izlaganja je, i ono čime se ja bavim, to je hrišćanska kritička analiza društva. Znači, kritička teorija, kritička analiza društva, ali sa hrišćanske tačke gledišta, pošto naravno imamo puno ljudi koji se bave kritičkom teorijom društva. A drugi deo je obično pravoslavni egzistencijalizam, što je jako važno. Samo po sebi pravoslavlje je jedna egzistencijalna nauka, jedna egzistencijalna nauka nad naukama i umetnost nad umetnostima, i kao takva, jer u stvari to je ono suštinski ljudsko. Filozofi kažu sva ljudska bića postoje, a samo čovjek egzistira. Sad da ne ulazimo u to objašnjenje, ali ima tu sila. Tako da eto moram da kažem da prvi 20 godina mog duhovnog života sam se bavio isključivo svetim ocima, uglavnom asketikom. Naravno, zanimala me je i patrologija i liturgika i mnogo toga drugog, ali mene asketika jako bila važna, jer je asketika je u suštini srž pravoslavne psihoterapije. Jer ja sam bio mlad, bolestan čovjek kome je bilo potrebno lečenje, a shvatio sam da mi niko drugi ne može pomoći osim živoga Boga. Shvatio sam da se tu dubina toga učenja nalazi u pravoslavnoj asketici, koja je u stvari podvižništvo, koja je u stvari borba protiv starog sebe, kao što sam rekao, rat protiv egoizma, rat protiv paloga sebe, i pobeda i rađanje novog zdravog čoveka, radosnog, uspešnog, punog mira i ljubavi. I moram samo da napravim čisto iz neke, eto, iz nekog pijeteta, ili malo da se napravim, jel da, važan, šta ja sve čitam u životu, ali znači, neki sekularni kritički analitičari koji su me inspirisali na ovaj ili na onaj način, neki su me iznervirali, ne sa nekima sam se slagao, neki su me oduševili, ali to je samo sekularno. Znači, svi sveti oci su u stvari najveći kritički analitičari društva, ali ovdje, znači, imamo Baudrillard, Deleuze, Guattari, Derrida, Foucault, Agamben,
Onfre, Adorno, Habermas, Bauman, Kolakovski, Đurić, Milošević, Lompar i mnogi drugi. A među sekularnim eksistencijalistima, koji su mi pomogli da vidim da modern čovek čezne, kao što je govorila Simone de Beauvoir, Sartrova životna saputnica, nije mu bila jedna veličana žena, ali bila mu je kao žena. Šta mi kaže, šta meni treba, kaže, šta mi vredi Hegel kad ja izađem na ulicu Pariza? Šta mi njegovi idealni sistemi vrede kad ja moram na toj ulici Pariza da preživim? I da budem, ne samo da preživim, nego da budem radosna. E, to je egzistencijalizam i tamo sam krenuo već kako se to ide od Kierkegora ili kako Skandinavci upozoravaju pa da kažu da se on u stvari zove Kierkegaard, pa onda Schopenhauer, Nietzsche, Heidegger, Sartre, Camus, Jaspers, de Beauvoirova, Arendtova i još mnogi drugi. Znači, treba čitati, treba se edukovati, treba čitati i ljude iz ovog sekularnog društva, ali tu ima dobrih ljudi, tu ima pametnih ljudi, naravno, ali moramo biti bazirani u pravoslavlju da bi mogli da pravimo paralelu i da bi mogli da koristimo, da ekstrahujemo ono što je kvalitetno, ono što nije da odbacujemo. Ali u početku, kao i u slikarstvu, ako hoćemo da malo proširimo, ako smo slikari, ako smo umetnici, pa hoćemo sad malo da proširimo, ali mi moramo da budemo duboko bazirani, fundirani u pravoslavnom, vizantijskom slikarstvu i umetnosti. A onda ako Gospod podari, onda možemo malo da se proširimo, pa da pokažemo da je pravoslavlje beskrajno široko i da pozovemo mlade umetnike, kao što recimo u Tretakovskoj galeriji u Moskvi postoji odel za modernu pravoslavnu umetnost. Jer živimo u modernom dobu, imamo potrebu za modernim izrazom, a kroz to ipak mora da govori Hristos. Znači, isto tako i u književnosti, isto tako u životu, moramo živjeti u ovom današnjem vremenu, ne smemo da se povlačimo, kao što vrlo često neki hrišćani, tako jel da, postanu pravoslavni, onda vrlo brzo hoće da beže u neke gore, u neke jame, u neke pećine, sve je propalo, šestice, sve žigovi su svuda, čekajte ljudi, polako. Jel nosim ja žig u mom srcu? Jel nosim žig Isus Hristos u mom srcu? Na liturgiji? Ja sam se pričestio? Koji mi drugi žigovi mogu smetati ukoliko ne dozvoljavam grehu da izbriše taj žig iz moga srca? Nećemo se plašiti. Hrišćani su neustrašivi. Ali, ako nosimo Hrista u sebi, ako to činimo lažno ili uopšte ne, onda ja tu nemam što da kažem. Znači, ljudsko društvo je oduvek bilo pozornica prevrata, revolucija, rušenja, anarhije i pučeva. Međutim, ovo poslednje vreme je izvršen i konačno sprovedeno delo, najopasniji univerzalni prevrat, koji je doduše vekovima unazad pažljivo pripreman, a to je neoliberalni puč, kojim su sve tradicionalne i večne vrednosti konačno bezvređene, izrugane i srušene. To je društvo u kome živimo. Baš ovaj deo zapadne Evrope u kome živimo, koji je toliko uznapredovo tehnološki, finansijski, materijalno, u svakom smislu, a toliko duboko potonuo u odnosu na one vrednosti koje su činile Evropu nekada vođom svih naroda. Gospod je baš Evropu izabrao, ne da bi se ona gordila time, nego da bi ona povela sve narode i da bi bila sluškinja. Međutim, Evropljani su pomislili da su nešto specijalno, pogordili su se i postali su tirani svima okolo. I potpuno su izgubili ono zašto ih je Gospod naznačio. Evropa. Naša doba era krajnje nezrelog individualizma i najbliže rečeno naivno nerazumnog optimizma. Stalno je taj, mi smo sada na pragu ne znam kakvog velikog rajskog stanja, a vidimo u stvari da samo idemo ka paklu sve više i više. I jedan prijatelj tu koga sam upoznao ovih dana, jedan ovako pronicljiv, pametan čovjek, ja ga pitam u vezi Beča i svega toga što kažu da je ovdje divno,
On kaže, Beč je grad greha. Beč je grad svega onoga, svega ovda onoga ima što je zlo, što je loše, možeš sve da nađeš. Beč je grad greha. Kako mi je to zazvučalo, onako. A ceo zapadni svet je u stvari svet greha. Jer on vlada, jer su sve vrednosti na kojima smo podigli ovaj svet, ipak Božiji kakav je, to se sada ruši. Uče nas da je sve to bilo pogrešno, da su svi naši stari bili zatucani, glupi, a da mi sada znamo i da ćemo mi sada povedemo svet u pravom pravcu, a vidimo da ga vodimo samo u propast, jer nikada psihijatrijske klinike nisu bile punije, nikada se više psihoaktivnih lekova nije prodavalo, nikada zatvori nisu puniji, nikada klinike za eutanaziju nisu više radile punom parom za legalno samoubistvo i da ne nabrajam da ne, ipak ne pokvarim ovu vaskršnju radost. Znači, najnerazumni optimizam u stvari nije ništa drugo do bekstvo od suočenja sa moralno-duhovnom tragedijom, naravno takozvanog okcidenta, a to su zemlje zapadne kulture. Znači, u koju prvenstveno spada zapadna Evropa, severna i južna američki kontinent i Australija. No budući da je zaraznost ove zapadne kontaminacije izuzetno visoka, virulentna, i ostali delovi sveta i sve ostale kulture polako, ali sigurno potpadaju pod ovaj isti uticaj i isti stereotipni kalup. Ljudi sa zapada su našli jako dobar sistem kako da uslade ovaj način života svima, ne bi li ih privukli i ne bi li svi postali kao oni. Jer jedan narkoman, on želi da su svi narkomani. Jedna prostitutka želi da su sve žene prostitutke, da ne kažem onu ružniju reč. Jedan alkoholičar hoće da su svi alkoholičari oko njega. On ne trpi da neko pored njega sedi trezven. Imao sam najboljeg prijatelja. Bili smo kao najrođenije braća. On se godinama trudio da me navuče na heroin. Znači, sve moguće načine, znao je da to loše, ali nije mogao da izdrži. On je imao imperativ, naredbu je imao od onoga od kome je služio. Služio je satani, jer je satana strujao kroz njegove vene, kroz heroin. On je na sve moguće načine pokušavao mene da navuče na heroin. To je ta satanska ljubav. Poznati nemačko-jevrijski mislilac Teodor Adorno, inače bespoštedni kritičar tog istog zapadnog društva, govorio o modernoj demokratiji vrlo zrelo i bez zanosa. Da sve te institucije koje su osmišljene, uvedene da bi savremenom čoveku olakšale život, u stvari na takav način od njega samo stvaraju raslabljenog i razmaženog degenerika, nesposobno za punoću istinskog života i što najgore čini ga neodgovornim za suštinska pitanja života i smrti, koja se pred zrelu jedinku moraju postaviti kad tad. I tu se vraćamo sa početka na ono pitanje i pojam odgovornosti. Naravno, odgovornost jednih ispred, moja odgovornost pred vama, vaša odgovornost pred vladikom, pred crkvom, pred samima sobom, pred Bogom. Ali najvažnija je ta odgovornost svoga duha, svoje duše pred Gospodom Bogom koji nam je podario život. Znači, odgovornost prema ličnom spasenju, prema ljubavi prema drugima. Znači, ta odgovornost je beskreno važna, a mi od te odgovornosti bežimo. Znači, on naročito govori iz perspektive svoga jevrejskog porekla, ali sam se s njim se naravno i mnogi drugi zrelo misleći ljudi nezavisno od narodnosti služe, da je savremeni svet u uskim okvirima svoje demokratije zapravo i naivno budalastim optimizmom u bolje sutra, konačno sa koncentracionim logorima Dachauom i Auschwitzom izvršio kolektivno metafizičko samoubistvo i napokon uništio poverenje u smisao istorije u njeno navodno nužno kretanje u pravcu progresa. Znači, toliko sam puta naišao, pogotovo kod ljudi sa zapada,
da to kažu. Evo, mi smo sada na pragu da pronađemo lekove protiv svega, da pronađemo kroz genetiku sve što nam je potrebno, idealno društvo, a kad im pomenem da se više ne zna ko je muško, ko je žensko, ko je, koliko više rodova ima, da se ne zna više ko je lud, ko je pametan, oni kažu, pa dobro, nemojte da računate na to, uvek će biti propalih ljudi. I kao što mi jedan špijun Ujedinjenih nacija, kad sam ga pitao, pa kako to vi gledate na to da je marihuana legalizovana, a svi znamo vrlo dobro da je THC nervni otrov koji izaziva, znači, psihotična stanja, vrlo često kod labilnih, a mnogi su od nas od labilnih vodi u šizofreniju, on kaže, poče, znate šta, ta legalizacija je tu za one koji znaju da puše marihuanu, za one koji ne znaju, oni će propasti ovako i onako. Znači, tu ne postoji trunke altruizma, trunke ljubavi, nego samo ono što smo naučili od Darvina, a to je evolucija, znači jači preživljavaju, znači zakon džungle. Više ljude ne zanima uopšte mali čovek. Vođe ovoga sveta, mali čovek uopšte ne zanima. On propada kao kolateralna šteta. Sećate se kad su nam bacali bombe dole, pa kolateralna šteta, izginule devojčice. Kolateralna šteta. Kakva hipokrizija, kakve nema, ja verujem, nigde u univerzumu. Koliko god svetova da ima, takve hipokrizije nema. Evo, milosrdnim anđelima i da ne pričam i tako dalje. Ali, nažalost, eto, opet se vraćamo tom zapadu i tim pametnim ljudima sa zapada, koje ja eto ovdje nešto kao čak i možda i hvalim, ali samo toliko što su oni samo dobri analitičari, ništa više. On kao većina savremenih zapadnih mislilaca, kao što je bio i Nietzsche, predstavnik toga, pred nasiljem, terorizmom, prostaklukom, sirovošću, surovošću i svim drugim postmodernim apsurdima, duhovno potpuno kapituliravši pred besmislom današnjeg doba, pribegava estetici, umetnosti. Kao i mnogi, čak i u crkvi postoje ljudi koji smatraju da je umetnost nešto najviše što ljudska jedinka može da da. Nešto što ga odvaja od životinskog sveta. Ja se ne bi složio. Jer čak i u životinskom svetu mi imamo pojave nekakvih umetničkih dela. Ali obraćanje tvorcu, to ne postoji. Znači, samo je čoveku dato da komunicira sa živim Bogom molitva. To je ono što nas odvaja od životinja, a ne kreativnost, umetnost. Međutim, ta umetnost je toliko ušla u porod celokupnog društva, da čak i ti neki ljudi koji to tvrde, koji su iz crkve, želeće možda da se jadni i na neki način dodvore društvu, oni mu daju za pravo da je u stvari danas umetnost postala religija. Ne može umetnost nikada biti religija. Religija je jedno, umetnost je drugo. Umetnost je duševnost, religija je duhovnost. I to uvek moramo da zapamtimo. Tako da, nikada mi kroz slikarstvo, umetnost, nećemo doći do Boga. Možemo vrlo lako doći samo do sopstvene sujete i do samoubistva, kao što su mnogi umetnici činili, oni koji nisu bili svesni odakle im dolazi taj vrhovni dar. Dar kreacije, dar umetnosti. Pogledajte samo, izađite u proleće ili u junu na livade, pa pogledajte procvetalu livadu i stotine hiljada sitnih insekata kako zuje, kako sleću. E, to je vrhovni umetnik koji se tako predivno igrao, a mi samo njega kopiramo i imitiramo. A nama je on dao da mi direktno komuniciramo s njim. A umetnost je tu samo jedan od medija. Tako da nikada ne smemo to da pobrkamo i da se poklonimo galerijama kao hramovima. Ja volim da obilazim galerije, evo i dok sam ovde, ova braća i sestre koje me vode jurcaju za mnom, a ja samo jurim, tamo gledam. Jer volim, ja nalazim u svemu tome i u tim modernim umetnicima, nalazim taj krik za dobrotom, za bekstvom od ovoga sveta. Pogotovo moderna, prva polovina 20. veka, kada je bilo najstrašnije doba u Evropi sa buđenjem nacizma, bilo je divnih ljudi koji nisu bili pravoslavni hrišćani, bili
Jevreji, Nemci, katolici, protestanti, ali koji su negde kroz to pokazivali da ne žele da učestvuju u toj klanici koja se spremala. Naravno, Hitler je njih sve označio kao degenerisane umetnike, kao degenerisanu umetnost, i mnoga dela su tada propala, spaljena. Ali opet, ne smemo se klanjati tome, niti svome talentu, nego samo živome Bogu koji od svega, od koga sve to dolazi. I zanimljivo je, kratka epizoda iz Adornovog, Teodor Adorno, zanimljiva ličnost iz njegovog života, kada su neki gosti kod njega na prijemu se posvađali kod nekih ideoloških nesuglasica, naravno kod njega su dolazili visoki intelektualci, i on je video da sad tu jedna pat pozicija, znači ne mogu da izađu iz toga, on ustaje, pošto je bio veliki pijanista, i svira. I atmosfera se raskravljuje, ljudi zaboravljaju na konflikt, i to je bilo vrlo mudro, vrlo zanimljivo, vrlo lepo, ali ja mislim da bi mnogo mudrije bilo i mnogo dugotrajnije da je ustao i da je zamolio i pozvao prisutnu gospodu da zajedno čitaju molitve. E, to su trajna rešavanje problema kroz molitvu, kroz liturgiju, kroz pričešće. Ovo ostalo je sve privremeno. Jer mi vrlo dobro znamo, odemo na neku izložbu, vidimo neko divno delo, čujemo neku divnu muziku, i već posle pola sata smo u stanju da se tako teško posveđamo sa najbližnjim svojim. Do ubistva, do tuče, do razvoda. Znači, nije to ono što je nama zaista potrebno. To je ta zbrka, znači, između umetnosti, religije, duševnosti i duhovnosti. O tome sam govorio, neću sada da se mnogo... Znači, mnogi ti savremeni mislioci mudruju o moderno društvo, o njegovom padu, pišu zamršene velike knjige o moralu, o požrtvovanosti za drugoga, naročito posle dva najteže klanice, jel tako, u istoriji, to je prvi i drugi svjetski rat, i smatraju da čine nešto veliko, čak originalno, ali uporno odbijaju sveto evanđelje kao nešto konzervativno i zastarelo. A u kome sve to piše tako savršeno, tako jasno, jednostavno, na samo nekoliko desetina strana. I uz to izgovoreno ustima samoga Boga. Sve što je kompletna civilizacija najdivnije iznala iz sebe, na neki način humanistički, sve je sažeto u evanđelju. U tome je lepota i savršenstvo i božanstvenost toga. Nadvremenost. Nešto što je iznad svega. Sveto evanđelje. Ustima samoga Boga i nekolicine njegovih neposrednih očevidaca, apostola. Znači, tu dolazimo do neophodnosti redovnog čitanja evanđelja. Vrlo često nećemo razumjeti što tamo piše, malo će nam biti dosadno, nećemo imati umiljenje, ali kao što su učenici svetog Arsenija Velikog, koji je moj drugi anđeo čuvar, po kome sam ja dobio ime, pa su ga pitali: Avo, ja dok čitam sveto pismo, ladno mi je srce, ne doživljavam umiljenje, ne razumem. A on kaže: ima ko razume i ko čuje i ko drhti. A to su demonske sile koje nas tiranišu i koje ne mogu da istrpe to. Kao jednu radijaciju kad se čovjek razboli, ne daj Bože, od nečeg malignog, pa ode na radijaciju. I ta radijacija prži te maligne ćelije. Tako, sveto evanđelje prži u nama greh, demonske sile, demonsku tiraniju, i svakodnevno čitanje evanđelja ima najblagotvorniji uticaj, naravno, pored ostalih molitava, na naš život, i to je jako važno. Znači, usled podivljalog neoliberalnog kapitalizma, u očajanju, ne videći drugi izlaz, mnogi misleći intelektualci se vraćaju u levici i takozvanom novom čitanju Marksa i marksizma. To je sada jedna pošast i to je sad moderno, jel da? Prošli smo ceo taj jedan krug i sad se ponovo vraćamo. Za Boga, nismo mi dobro razumeli Marksa, koji je jedan od najstrašnijih uništitelja društva kao takvoga, a to moram da priznam, da uporedim sa onim evanđelskim pričama o psu koji se vraća na svoju bljuvotinu i o svinji koja se okupala pa se opet uvaljuje u blato. Toliko smo zla doživeli od marksizma, komunizma,
I svega toga što je to nosilo lažno jednu viziju, to je stvari jedan surogat, to je jedno deformisano hrišćanstvo u stvari, komunizam, ništa drugo. Opet se vraćamo na tu bljuvotinu, jer nemamo drugog, ja naravno govorim o intelektualcima danas zapadnog sveta, ne vide drugi izlaz i tako riju po prošlosti, a opet, kažem, imaju tako svetlo evanđelje, ali im ne da njihov gospodar kome se oni klanjaju, a to je kosmokrator, vladalac ovoga sveta, za razliku od pantokratora koji je vladalac celog univerzuma, gospoda Boga, klanjajući se satani, on im ne da da se vrate na evanđelje i ovaj svet polako, ali sigurno tone u propast. To naravno ne znači da mi moramo da potonemo sa njima. Kao što sam bio u Americi, pa ja sam veliki kritizer Amerike, ali ja kažem, ima puno Amerika. Koliko ima ljudi, toliko je Amerika. Jedna Amerika tone, druga propada, treća se spasava. Da se mi nađemo u toj Evropi, u tom svetu koji se spasava. I duboko verujem da mi koji smo ovde, da je ovo kao jedan brod sada u ovom Beču, u ovoj Austriji, u ovoj Evropi, u ovom svetu, gde putujemo ka spasenju. I da Bog da se nikada ne desi da napustimo taj brod pre vremena, iz ko zna koga razloga. A to se nažalost dešava. Znači, zapadnoevropska filozofija zajedno sa svojom američkom mlađom sestrom to prestaje da bude, a oduvek je bila postojbina logosa, intelekta, mudrosti. Ona postaje u stvari samo novinarski izveštaj. Jedna reportaža o stanju koje je u društvu i ništa više. Čisti opis bolesti bez terapije. I zato je ona mrtva postala. Zato je nama potrebno bogoslovlje, a ne filozofija. Odnosno, potrebna nam je božanstvena filosofija. A ovo je samo filozofija. U stvari, ljubav ka tami. Zofero, na grčkom je tako vladiko, znači mrak, noć. Znači, za naslov i razmišljanje u stvari ove teme, centrifugalnog društva podsjetio me jedan drugi, postakao me jedan drugi zapadnoevropski mislilac, takođe jevrejskog porekla, Zygmunt Bauman, i njegova knjiga koju sam nedavno pročitao, koja se zove Fluidni život. Fluidni život, on tu u stvari govori da je fluidni život se nalazi, je produkat ovog fluidnog društva. A šta je fluidno društvo? On kaže da, i naravno ne samo on, nego to je jasno, da tamo iz kasnog srednjeg veka mi ulazimo, od 18. veka Francuske revolucije, ulazimo u ta takozvano moderno doba i u modernom dobu mi imamo čvrsto moderno društvo i imamo fluidno ili tekuće, protičuće moderno društvo. Znači, dok je bilo čvrsto to društvo, još uvijek su bile te koliko toliko važne te vrednosti i čovjek je mogao da se osloni, da planira budućnost, da bude odan svome prijatelju, svojoj ljubavi, svojoj deci, svome poslodavcu. Mogu da bude odan, jer se znalo određene vrednosti da one traju i da će tako biti. Događaji u svetu su još sigurno bili dosta čvrsti. Međutim, od, da kažemo tamo, već 19. veka i ulaska u 20. vek, mi ulazimo, više to nije čvrsto, to je sada fluidno moderno društvo, tekuće, već više nema uporišta. Sve teče, sve protiče, nemamo se više gde bazirati i više čovek nema više odanosti. Ne može nikom da bude odan, jer se sve strašno brzo menja. Meni javlja mi se jedan čovek iz Amerike, razgovaramo, i on kaže, oče, kaže, jedan čovek mi je tamo ponudio posao u jednom drugom gradu, zamislite, kaže, ljudi su kod njega zaposleni, ima ljudi koji kod njega rade već po 10-15 godina, a ima neki koji su 30 godina. Što je nekada bilo najnormalnija stvar. Danas više to ne postoji. Sve se menja strašno brzo. Ne postoje uporišta. Sve jako brzo protiče i čovjek gubi zapravo uopšte osjećaj gde je i šta je. I što neko reče, kaže, da bi ostao na jednom mestu, da bi na svom mestu ostao, moraš da trčiš i sve snage. A o napretku gotovo što da nema reči. Sve te vuče unazad, sve nosi.
A budući da je njega pregazilo već vreme, on je čovjek tamo s početka 20. veka, on se nedavno upokojio, eto, Gospod ga je podario, preko 100 godina živeo, ja dodajem još dve vrste društva. Znači, on je govorio o čvrstom modernom društvu i fluidnom modernom društvu, a ja sam shvatio da smo iz tog tekućeg fluidnog društva ušli u centrifugalno društvo. Jer još i fluidno društvo, koliko toliko je imalo nekog smisla, moguće se centrifugalno društvo u kome se mi nalazimo je društvo kao u centrifugi. Znači, mi smo sada zavitlani i gde ide sve brže i brže. Znači, sada već ulazimo u turbo centrifugalno društvo. Jer mi znamo, u centrifugi ta zavitlanost, zakovitlanost i to isušivanje je u stvari društvo u kojem mi živimo. Više, u stvari, uopšte ne možemo se uhvatiti za osovinu. Ne možemo prići osovini. Sve smo dalje i dalje od osovine. Što smo dalje od osovine? To je ta sila koja nas zavitlava sve teže i teže i sve jača i jača. I dešava se kao onaj kamen. Sjećam se jednom prilikom, davno je to bilo, jedan čovjek je poginuo na ulici u Beogradu, tako što su oni nekadašnji, oni stari kamioni, pa imali po dva točka, naravno toga ima i danas, ali nekako se našao na Beogradskoj ulici jedna kamenčina ovakva i upala između ta dva točka. I kad je taj kamion ubrzao i krenuo negde, kad je postigao dovoljnu brzinu, taj kamen izletao kao iz katapulte, pogodio čoveka na ulici u glavi i ubio ga na licu mesta. To se s nama dešava u centrifugalnom društvu. Sve je brže i brže. I to ubrzavanje vremenom se dešava grehom, a molitva usporava. I nama je u stvari cilj da živimo u centripetalnom društvu. Jer centripetalna sila, ona koja nas vraća kao osovini, ka centru. A Hristos je osovina. Znači, Hristos je osovina, centrifugalno nas vuče od Hrista, izbacuje i odbacuje kao osušenu krpu. To su današnje korporacije, današnji biznisi, današnje firme. Nema se više milosti. Užasno ubrzano. A nam je potrebno se vraćamo ka Hristu i znači centripetalno je ka osovini. I ta centripetalna sila je u stvari u crkvi. Samo u crkvi, nigde drugde više. Centrifugalno društvo je bezbožni sekularizam, a centripetalno pravoslavno hrišćanstvo. Znači, današnje vreme je vreme usko specijalizovanih, a široko nesposobnih pojedinaca. Vreme beskrajne površnosti u svemu, vreme neopisive nezrelosti u svakom pogledu, vreme visoko obrazovanih neznalica i prostaka, vreme hipertrofiranih informacija, atrofiranog morala i degenerisane etike. Moderno doba grubo možemo podeliti na parno, električno i elektronsko. Danas je sve elektronizovano. Čak više ni knjige ne čitamo. Eto, sinoć je bilo, ova gospoda su bila tu iz Srbije, književnici, i govoreno je kako je potrebno čitati. Ko danas još čita? Ko još danas piše velike knjige? Retkost je to. I to što čitamo, čitamo na njihove elektronizovane verzije po raznoraznim ekranima, a nismo svesni da na taj način izuzetno iritiramo neurone u našem centralnom sistemu. To LED svetlo je izuzetno iritantno, izuzetno štetno. To će se tek vremenom otkriti, ali vrlo često takve stvari kad se otkriju budu kasno. Mnogi će ljudi izgubiti, oštetiti očni nerv, izazvati nemir u sebi, nervozu. I na taj način, u stvari, mi zaista ne možemo upiti, ne možemo asimilovati to tako dobro. To je dobro tako za na plaži, u prevozu, ali zapravo mi više uopšte ne čitamo. Mi samo slušamo šta nam se servira, a to je uglavnom virtualno, fiktivno, izmišljeno, lažno. Znači, mi praktično živimo u potpuno izmišljenom svetu. Daleko smo od realnosti. I zato treba čitati stare, dobre papirne knjige.
koje umiraju mozak i dušu. Danas je glavna kontaminacija, odnosno zatrovavanje i zagađenje i kontaminacija medija, a preko medija nas. U tome prednjače Amerikanci sa morbidnim trilingom agresija, seks i horor. Znači, to je ono glavno, kad ti uključiš i gledaš jedan američki film i jednu američku seriju, to je ono što je glavno što te nosi. Čista patologija. Nedavno sam bio u Beogradu i gledao sam neku seriju. Naravno, tu sad ima još dodatnih, ali ovo je glavno. Ima sada ta teorija zavere, pa sad u kompjuteri, sad ono otkriva, dobija i, naravno, on je glavni, tu, glavni lik koji, on je haker, čuveni, ulazi u sisteme, otkriva, bori se, jel da, uvek good guys, bad guys. Ima tu devojka isto u toj firmi gde radi i te večeri oni odlaze kod njega i ona kaže, e, uzela sam dobar film, kupila sam travu da se uradimo, da gledamo film i posle toga, naravno, seks. Znači, to je jadna zabava, to je jadna uteha koju danas mlad čovjek može da ima. Znači, da pogleda neki film, da se napije, da se naduva, da se našmrče, posle toga da legne u krevet i super mu je bilo. Jadno i bedno. A ako je uzeo amfetamin ili ako se našmrkao nekog spida, eto vidim baš u toj seriji, sad je hit, opet, opijum. To je nekad bio hit pre heroina. U Srbiji, sećam se, 50-ih, 60-ih. E sad je opet hit opijum, jer opijum jako dobro spušta, jer danas ljudi sve manje i manje koriste opijate, nego sve više i više podizače, znači spidove, amfetamine, kokain. I onda to toliko uznemiri, e onda se spuštamo, onda se lečimo sa opijumom. I to su sada, znači, industrijski proizvedene, nije to više onaj opijum onako što je bio nekada, što su naši beogradski klinici išli u Makedoniju pa kupovali one onako crno, onako pa ti sve smrdi, crniti prsti od toga, nego to su sada tabletice koje se uzmu i to je, znači, i danas mi kaže jedan prijatelj nedavno, danas ti u Americi, kaže, svi nose ovako kutice i sve ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, petak i sve su ovako odeljci za sve terapije. Za holesterol, za vene, za neraspoloženje, za dizanje, za spuštanje. Znači, postajemo potpuno hemikalizovani, više uopšte nemamo zapravo unutarnju silu da kad naiđe iskušenje da ga savladam, da se radujem kad je nešto radosno i da tugujem kad je nešto tužno. Ne, treba mi hemija da mi izazove neku hemijsku reakciju da bi ja znao kako da se ponašam. Znači, to je stvarno, to je ta kriminalizacija krađa vremena. Nama mediji kradu beskrajno važno vreme. Znači, ako pogledam pola sata, sat vremena, dva, tri, pet, sedam sati, on me pokrao. Za to vreme sam mogao mnogo bitnije stvari da uradim svoju dušu, a on to unovčuje. On unovči to. On je tamo neki provider ili koji je to već bio i mi smo se tu teško isprostituisali i oštetili svoju dušu i prodali svoje vreme. Znači, to je prostitucija vremena. Ne tela, nego vremena. Što je još strašnije. I sada se ponovo dolazimo i vraćamo na već poznati termin ideologiju savremenog sveta, a to je konzumerizam, koji je našao svoje plodno tlo u takozvanom potrošačkom društvu. Mi živimo u tom potrošačkom društvu, je li tako? I ko je to potrošač? Danas se govori, eto, ne znam, ta je akcija, uštedite toliko i toliko, to je davno još bilo dok sam bio u Americi. Znači, kupovina, više se ne govori kupujte, nego štedite, saving, go to save. Idi u prodavnici da štediš. Kakva je to perfidnost? Jer ko je zapravo potrošač? Logično, onaj koji troši. Što znači da onaj koji troši, on ne može da ima. On na kraju postaje potrošeni čovjek. A sledstveno to je, mora da postoje onaj koji zarađuje, odnosno zarađivač. Znači, potrošač ne može biti zarađivač. To da se nikada
ne varamo i da vrlo dobro znamo i da vrlo dobro pazimo na šta nas navlači ovo društvo i u šta ćemo da upotrebimo naše vreme, naš novac, naše želje. I svet se znači deli na potrošače i zarađivače, odnosno na upravljane i upravljače. Potrošač koji misle da će nešto steći, on stiče samo zavisnost. Samo zavisnost od hiljadu stvari koje atakuju na nas i ubeđuju nas da to jako važno da se ima, da se kupi, da se juri. Telefon koji sam kupio prošle godine, to je već bruka da ga imam u društvu, jer za Boga koliko već novih imam. Ono što je kupljeno pre mesec dana, već je nova reklama kako je to štetno, kako nije dobro, kako što pre trebamo, jer novi proizvod se pojavio koji je mnogo važniji. I tako smo u jednoj histeriji, zapravo u kojoj nam prolazi život, stvari stanovi su nam prepuni svega. I imperativ modernog potrošačkog društva u kome mi apsolutno živimo od detinjstva je što kraći put od kupovine i korišćenja do smeća i otpada. Znači, konzumerizam u stvari jednostavno rečeno jedna filozofija obmane, ničega drugog. Nikada ne smemo to da dozvolimo. Dobro, došli smo na zapad iz razno raznih razloga. Slatko je videti sve ovo. Ja kao monah pa sam fasciniran, iako sam davno digao ruke od svetovnih stvari. Svi su gradovi isti u suštini, obišao sam ceo svet, ništa mi to više nije važno. Mnogo mi je bitnije da mogu da se zavučam u moju keliju ili da odem u moju planinu da mi isposnica i da okrećem brojanicu, ali ipak je ovo fascinantno. Ipak je fascinantno videti sve ovo i strašno može da zgrabi ljudsku dušu. Eto, proti toga se moramo boriti i da koristimo samo ono što je potreba, a ne što je želje. I to su stalno novi trikovi koji kreirati nove trikove potrošačke kako da se prevari narod. Bitno je da se izbegne zadovoljenje. Znači, osnovna stvar je izbeći zadovoljenje. Čim dođe do zadovoljenja, zapravo taj krug, taj proces se gasi i pada profit. Znači, sve te priče, ovo će ti biti dobro od ovoga, to je sve laž. Samo da bi i dalje, i dalje, i dalje. To je zapravo, u suštini, jedan zatvoreni krug strasti. A strast na staroslovenskom znači stradanje. Znači, kroz to mi teško stradamo kao robovi, zavisnici od ovoga sveta. Od onoga što je lošeg u ovome svetu. Tako da, jedna od najstrašnijih stvari što se sada dešava u tom potrošačkom društvu je takozvano dečije tržište. Ne trgovina decom, to je naravno tragedija, u to neću ni da ulazim, nego da se sada postoje čitavi programi samo za decu. I sada dete se od malih nogu formira, kažu da ne znam, deca već sa 8 godina, sa 7, pre osnovne škole, deca već odlaze i samostalno trguju. Znaju već šta im treba. Vrlo često se roditelji koji nisu toliko u toku obraćaju detetu šta je moderno, šta se treba kupiti, koji nameštaj, koje... Znači, deca već to sve znaju. I zanimljivo je, pre nekih 10 godina je bila anketa u Engleskoj i kažu da preko 90% devojčica od 10 do 14 godina koriste šminku. A od 7 do 10 godina 60% devojčica koristi karmin, a 45% od 7 do 10 godina koristi eyeliner i senku. I postoji, to je znači pre 10 godina bilo, i bio je, znači, bio je predlog da se po školama stavljaju automati za prodaju šminke. Znači, šta to govori? To govori koliko je to kriminalizovano i koliko je to prostituizovano i koliko mi od male devojčice, a žena je kao takva nežnije biće, ranjivije, putenije, emotivnije. Kad ti malu devojčicu od 7 godina učiš da se šminka, što ona da se šminka? Što je, nije lepa? Pa nema devojčice od 7 godina koja nije lepa. Nema, jednostavno ne postoji dete od 7 godina koja je ružna. Nego da bi se već učilo seksu.
seksualne privlačnosti i tim animalnim igrama sa suprotnim polom. I to je jedno dubinsko uništavanje. I posle kad imamo devojčice koje su zatrudnele, ne znam u kojim godinama, kad imamo decu koja već više nemaju, uopšte ne mogu da uživaju u seksu, sa 13-14 godina su sve isprobali, pa onda moraju ne znam kakve perverzije da izmišljaju. A to se sve tako, jel da, umotano, pa eto, deca moraju od početka da ona budu aktivna, zrela, da učestvuju u životu. U kom životu? To je učestvovanje u smrti. U smrti svoje duše. Znači, nekada su... Zanimljivo da je moderno društvo rodilo sebi novi uzor. Od uvek je čovjek imao uzore. Znači, nekada su uzori bili prvo, u ranim vremenima, u antičkim vremenima, uzori su bili heroji. Heroj je bio čovjek koji je davao život za neke uzvišene ideale. I on ipak, bilo mu je bitno na neki način šta će da se misli o njemu, gde će to da se dogodi, u okviru čega, i to je bilo vrlo važno pošto je on želeo da kroz to na neki način ipak bude besmrtan. E, sa pojavom hrišćanstva dolaze novi uzori, a to su mučenici. Mučenicima apsolutno nije bilo bitno šta o njima misli javno mnjenje, da će neko da im se divi, da će neko da priča o njima u budućnosti. Oni su to isključivo radili iz beskrajne ljubavi Božije koja je plantela u njima i stoga što su okusili nebo, okusili su besmrtnost i vidjeli su u stvari da je to mnogo bolje. I potpuno su slobodno išli u to bez trunke razmišljanja da će neko da ih slavi jednoga dana. Zatim mučenici polako ponovo odlaze u zaborav, kako je hrišćanstvo odlazilo, naravno govorimo o zapadnom svetu, one nikada nisu otišli u zaborav, dan danas ih imamo u pravoslavlju, i ponovo dolaze heroji, znači sa nacionalnim buđenjem, sa buđenjem nacionalnih država u Evropi, to su heroji, jel da, koji su davali svoje živote za revoluciju, za državu, za ne znam, eto i taj nesretni Gavrilo Princip, on je isto bio neka vrsta heroja, ali sve su to u suštini tragične ličnosti. Heroj kao takav, ali ipak je to, neke su vrednosti bile. Međutim, danas više nemamo ni mučenika, ni heroja. Danas imamo takozvane poznate ličnosti. Ili celebrities, kako se to kaže na engleskom. I to su sada socijalni uzori. Znači, to je ono kome se mi divimo. Poznate ličnosti. To je, znači, danas to pripadniku centrifugalnog društva nije potrebno. Nisu potrebni heroji i mučenici koji su nosili svojim životima, našto svojim smrtima, težinu moralno-etičkih večnih vrednosti. To danas, današnjem čovjeku, ne da nije potrebno, nego on beži od toga, jer on vidi u stvari paradigmu, vidi uzor, vidi idealan primjer kakav bi on trebao da bude. A kompletno društvo ga uči da tako ne treba i sputava ga u tome, tako da je to njemu... u stvari ogledalo njegove palosti. Ja sećam i mi, kao monasi, moraš da budeš mnogo jak, da odeš na Svetu goru, da provedeš neko vreme na Svetoj gori, da sačuvaš mir, entuzijazam duhovni, da se vratiš i da nastaviš. Nije lako, videći ozbiljne muževe, koji su u manastirima po 30, 40, 50 godina, koji žive jedan potpuno nebeski, supra ozbiljan duhovni život. I onda kad se ti porediš sa njima, ti se osjetiš kao jedan američki turist u stvari tu, a iako sam ja monah. E tako i mi danas, u stvari kada obratimo pažnju, kada nam dođe do uveta i uopšte kad pročitamo te velikane, te gigante, mučenike, heroje, mi bežimo od toga, jer je to prevelika težina za nas. Mi to ne možemo da stvarimo. Mi bismo da živimo lagodno, neodgovorno i tako, da se provlačimo i na kraju krajeva i da odemo, jer šta, i ničega više i nema posle ovog života. Znači, poznate ličnosti su u suštini došle nijotkuda, a tamo brzo i odlaze. I ništa zapravo vredno ne donose. To su raznorazni glumci, muzičari, sportisti, danas zanimljivo i političke ličnosti. To ranije nije bilo.
Političari su bili uglavnom ozbiljni ljudi koji uopšte nisu bili zanimljivi omladini. Danas su političari, danas političari postaju potpuno show biznis. To je totalni show biznis. Znači, svuda, ne samo u Americi, nego svuda, a evo Srbija. Znači, mi imamo ljude koji su neverovatni glumci, koji se ozbiljno spremaju. To su hipnotizeri. To su ljudi koji se bave glumom, koji se bave psihologijom i koji postaju poznate ličnosti. Koji su primamljivi, koji su šmekeri. Klinci, mala deca, bio onaj klip, ne znam da ste videli, ja sam se zaprepastio. Ono je tragikomično. Odnosno, više tragično. Ima neki mali klip, neko malo dete, ima 4 godine. Sad za vreme, za vreme ove kampanje. I kaže dete, kao, hoću Vučića, hoću Vučića. Mama kaže, ne može Vučić, on ispira ljudima mozak. Kaže, hoću Vučića. Ali to je strašno nešto. Znači, dete se navuklo na njega potpuno. Ne zna se koliko je bio dnevno na televiziji. I to je demokratija. A svi ostali, koliko su dobili? I to je demokratija. Znači, poznate ličnosti koje dolaze, odlaze i lako nam je sa njima. Nisu nam uzor ničega posebnog. Čak vrlo često su uzor i najčešće su uzor zlog. A greh je tako lak. Greh je tako lak i pitak. Tako je lako grešiti. Tako je lako valjati se u strastima i gadostima i smradovima. A tako je teško biti čist. Tako je teško biti pravedan o svetosti. Bolje da ne govorim. I dolazimo do tačke gde ćemo se doteći kulture, jer zapadni svet smatra da je to nešto veoma važno, ponosi se dostignućima svoje kulture. Međutim, današnja kultura je došla praktično do svoga antipoda, svoje suprotnosti. Kultura je po svojoj suštini, jel da, uvek nastojala da menja svet, naravno nabolje. Međutim, u današnjem turbocentrifugalnom društvu, kultura je pod čvrstom prismotrom i kontrolom upravljača zarađivača. Kultura je uvučena u službu potrošačke manipulacije čovekom i sama postala manipulacija. Znači ono što je, ajde da abstrahujemo, da izvedemo sad iz ove priče religiju koja je već toliko, ali da kažemo ta kultura koja je bila u stvari jedan religijski stup i koja je postala zapravo zapadnog sveta, zapadne Evrope naročito, američka kultura to je već papazjanije. Ali Evropa ipak ima, nosi svoju kulturu. Ovde je došlo do potpunog poruganja i poniženja kulture, jer upravljači žele i apsolutno nastoje da ne dođe do bilo kakve ozbiljnije promene u društvu, jer bi samim tim to postala pretnja njihove vladavine. Stoga takva izmanipulisana kultura sprečena većini promene u službi održanja statusa quo prelazi u svoju suprotnost i prestaje da bude kultura, postaje nekultura, što još i nije tako strašno, nekulturan čovek može i da se popravi, ali ona prelazi u antikulturu, u stvari u protivkulturu. I to je već borba, to je već borstvo, to je bogoborstvo. Kad prelazi, a tu otprilike već mi se nalazimo u tome da kultura kao takva je u stvari kamuflirana filozofija koja je apsolutno protivkulturna, antikulturna i zaista vodi samo ka tom jednom ispraznom ispunjavanju svoga tela raznoraznim zadovoljstvima koje vode samo u gnoj. Znači, u postmodernom turbocentrifugalnom društvu donedavno je jedna od glavnih industrija bila industrija zabave, ali danas je to upravljači, zarađivači su shvatili da to nije dovoljno i danas je glavna industrija straha. Industrija straha, možemo reći da proizvodi te dve industrije, zabave i straha, su postali najbitniji činioci u sistemu vladavine današnjih upravljača. Nekada je postojala izreka zavadi pa vladaj, a danas zastraši pa vladaj. Prvo se kreira i pusti određena doza straha, koja parališe potencijalno zdravo razmišljanje u društvu. Zdrav čovek koji zdravo razmišlja, on je apsolutno opasnost za ljude koji vladaju ovim svetom, koji su manipulanti, koji nas varaju, jer samim tim ćeš kaži, čekaj bre, pa ovo nije logično, ovo nije normalno što nam ovaj priča čovek. E, to je
To se mora saseći u koreno. Kako? Tako što zastrašiš čoveka. Znači, udariš mu na egzistenciju. Sva živa bića postoje, čovek egzistira. Ako mu sprečiš da egzistira, on će sve dati za kožu. Osim mučenika, osim hrišćana. Jer njima je koža ništa. Oni su okusili nebo. Ali, većina nas smo paralisani strahom. Strah kao takav pre ili kasnije skalira i dovodi do panike, koja je ipak kontraproduktivna, jer ti ipak čovek koji je u panici ne možeš ga staviti na radno mesto, ti zarađuje da ti donosi profit. Pa prema tome, da bi se sprečio haos i održao dovoljan red, sada se opet pušta zabava, kao relaksans, jel da, zabava, čiji su sastavni, nezaobilazni i veoma važan deo, naravno, najraznovrsniji narkotici. Znači, zabava i narkotici. Kao što sam malo pre rekao, gledamo filmove, idemo na koncerte, uradimo se nečim i to je jadna i bedna uteha današnjeg sveta u kome živimo, naročito današnje omladine, toliko već, pa iz ovog Beča, iz Švajcarske, iz Amerike, iz celog sveta, a da živi na Marsu i na Mesecu, vjerojatno bi odanda dolazili i govorili koliko je teško vaspitati danas dete. Ima, vidiš, problematična porodica, muž i žena se svađaju, nisu venčani u crkvi, mnogo toga ima, deca su u haosu, opravdano je na neki način. Ali imaš ti ljude koji su pobožni, pa i opet, jer toliko je užasno snažno delovanje ovog društva kome živimo, tako da je mnogo teško sačuvati dete, ali opet moramo da rađamo decu, moramo da živimo i moramo se boriti iz petnih žila da ih naučimo kako da odrastu normalno i zdravi ljudi. Znači, a kada se populacija dovoljno opusti, ponovo se vraćamo i zapreti da opet pređe u neposlušnost i neposlušnu i neupotrebljivu masu, ponovo se ubrizgava nova doza straha, samo ovaj put iz ampule neke nove boje i oblika, odnosno neke nove pretnje. I tako u nedogled. Zabava, relaksans, pretnja, strah. Tako da, učinili su da se grozničavo plašimo i da se grozničavo štitimo od duvanskog dima, stresa, stranaca, novih virusa, gojaznosti, seksa bez zaštite, holesterola, terorista, brze hrane, izloženosti suncu i ko zna čega još. Svega se plašimo, sve nam preti, svega se štitimo, to jurimo da tražimo sve, a u stvari svaka od tih zaštita samo još više povećava globalnu paniku da smo sve više i više zavitlani u turbocentrifugi i sve dalje od osovine. Gde je nekada bilo tako mirno i bezbedno. Gradovi unutar svojih zidina su nekada bili mesta sigurnosti od varvara koji su divljali s polja, van gradova. Međutim, danas su gradovi postali mesta nesigurnosti, nasilja, bolesti, a izlazak iz njih u prirodnu i ruralnu sredinu jeste izlaz u sigurnost i zdrav život. Znači, potpuno se promenilo. Tako da dolazimo do ko zna koje po redu u ovom bolesnom svetu nove zavisnosti. Znači, imamo jednu zavisnost, to je takozvana novomanija. Manična potreba za novitetom, da je samo nešto novo, novomanija, i vjerojatno će uskoro i to ući u psihijatrijske udžbenike, pošto nedavno je ušao internet kao zavisnost, a sada, posle svega ovoga, ulazi i dobijamo i novu maniju, to je takozvana bezbedomanija, da sam bezbedan. Znači, tu sad imamo bezbedne kuće, bezbedne automobile, bezbedne stanove, reze, brave, neprobojne materijale, kamuflaže. Skoro sam čitao onaj Dennis Hopper, čuveni američki glumac koji je totalni ludak u principu, sećam se onog njegovog filma, davno je to bilo, jedan od onako, ali to je ta morbidna patologija američka. To je jedan od najluđih filmova, jedan od najluđih, najbolesnijih uloga muških koje sam ja gledao u životu, to je glumio taj Dennis Hopper koji je rekao, kad mu je režiser ponudio scenarij, on je rekao, to sam ja, to sam ja.
E, taj čovek danas, on živi u jednoj čeličnoj kući sa čeličnim naboranim zidovima bez prozora, sakriven unutra, kao što je Michael Jackson spavao u nekom šta je ono bio, neki inkubator, jer je imao strah od bakterija. E, to je taj strah od... Jer čovek kada nema Boga, on gubi neustrašivost i plaši se svega. Jer to je to osjećanje samoće, u stvari. Osjećanje, iz osjećanja samoće dolazi osjećanje straha. Mi smo svi užasno usamljeni. Ja sam u Njujorku među 20 miliona ljudi bio užasno usamljen. I to me je ubijalo. A kad sam okusio živoga Boga i kad sam ga osjetio u svom srcu, ja sam se tako osjetio neusamljen. Osjetio sam se u najslađem i najdivnijem, najljubavnijem društvu. I kad ti tu silu osjetiš, više nema šta tebe da zastraši. Kakvi stranci, kakvi duvanski dimovi. Pa šta piše u Svetom pismu? Ako imate zrno, koliko zrno gorušičino, vere koliko zrno gorušičino, i ako na zmije stajete, i ako što i škorpije, i ako što otrovno popijete, ništa vam neće nauditi. Zato treba da imamo Boga u sebi, kroz liturgiju, pričešće, kod kuće, kroz molitvo na pravilo, i ničega i ništa nam ne može. Niko nam ništa ne može. Znači, u tom modernom i bolesnom svetu rastao sam i ja sa mojim drugovima i vršnjacima, i evo nas u ovoj svetoj, svetloj, najsvetlijoj sedmici u godini, u vaskršnjoj radosti, i toliko se radujem što je eto Bog blagoslovio i naš vladika da dođem baš u ovo vreme, jer nema radosnijeg, pogotovo ove sedmice, nema radosnijeg vremena. Naravno, svaki dan je radostan kad smo uz Boga, ali ovo je nešto specijalno, posebno. A pamtim avaj kad smo bili mladi, klinci, tinejdžeri i u ranim 20-im, pa smo onako kroz Beograd izgubljeni, napušeni hašiša i napijeni jeftinog vina, lutali gradom, noćima, i na noć Velikog petka odlazili po crkvama, naravno ne u crkve, jer taj kome smo se tada klanjali, čijem pričešćem smo se pričešćivali, jer narkotik je apsolutno pričešće, samo satanino pričešće na satanino liturgiji. Bog kome smo se mi klanjali, on nam naravno nije dozvoljavao da ulazimo u hramove, gde je postojala velika mogućnost da doživimo živoga Boga. Tako napušeni i napijeni smo lutali i privlačilo nas. Osjećali smo da duboko nesvesno da je u toj zajednici, u toj grupi ljudi, koja, jer tada u to vreme već je počelo, je, nije bilo tako strašno i tako zabranjeno da se ljudi skupljaju, pa su crkve bile pune, pa još bilo naroda oko crkve. Ja sam osjećao neku radost, nešto, da je tu nešto svečano, da je tu nešto divno, i hteo sam da uđem u to, ali mi nije dao onaj kome sam se klanjao i s čijem pričešćem sam se pričešćivao. Jer u mojoj duši je tada bio hašiš. Ali sam osjećao da je tu spas, ali ipak, osjećajući to samo iz daleka, mi jadna deca apokalipse, kraja 20. veka, izdrogirani i nesrećni. Čovečanstvo se deli na bogoljubne i na bogoborne ljude. Sredine nema. Odnosno, možemo reći na bogopokorne i bogonepokorne. Ja bih molio, ako neko ima brojanicu 33 čvorića, samo da mi donese ovdje. Pokornost je ključ za vrata kroz koja se ulazi u Carstvo nebesko. Znači, pokornost, nepokornost nas je svukla, ne nas, nego vrhovne duhove, serafime i heruvime, je nepokornost i neposlušnost svukla sa neba, a sa njima ogroman broj nebeskih sila, pa onda naše praroditelje, a zatim celo čovečanstvo nas kroz nepokornost i neposlušnost, odnosno egoizam, odlači i uništava. Sjećam se Jim Morrison, čuveni Jim Morrison, koji svojoj muzičkoj grupi dao ime Doors.
što znači vrata na engleskom, koji je bio idol mnogim generacijama i današnjim, čujem i dan danas, on se nadao da su ta vrata na, ta vrata na koja će kucajući ući u carstvo nebesko. Vi pamtite svakako, mnogi od vas, onu čuvenu pesmu Knock, knock, knock on the heaven's door. Ali znajući kako je jadno i strašno završio taj isti Jim Morrison, kao i Elvis Presley, kao i Merlinka, kao i Janis Joplin, kao mnogi iz tog vremena, naduveni od lekova i alkohola, izluđeni, potpuno upropašćenog izgleda, znajući kako je jadno i strašno završio, budući Bogo nepokoran, dobio sam dosta, hvala. Samo mi jedno dovoljno. Izgleda da je, barem u ovom životu, ali ja nisam taj koji će da odlučuje ko će završiti paklu ili ne, ali barem je u ovom životu otvorio vrata i ušao u carstvo pakleno. A to je on dao ime svojoj grupi Doors po onoj čuvenoj knjizi čuvenog Aldousa Huxleya, Vrata percepcije. A on je jadan Englez, jel da, Englezi, to je najneduhovniji narod. Oni su čisti utilitaristi, što bi se na srpskom rekli, koristoljupci. Njihova cela filozofija je utilitarizam. Kako iz nečega možda stekneš neku materijalnu korist? To je cela njihova mudrost. Nemci su ipak mnogo dublji narod. Neuporedivo. Francuzi. Ali taj Aldous Huxley, on ipak kao i svako ljudsko biće čeznuo za nečim višim od ovoga i naravno zaglavio, uzimo meskalin, jel da peyote, to je najhalucinogenija prirodna droga, i on je jel da u tom halucinogenom stanju pisao tu knjigu, kao on je kroz to jel da otvorila mu se neka vrata, u stvari direktno vrata u pakao, vrata u šizofreniju. I Dorsi su tim duhom napajali generacije omladine i moje nesretne generacije. Pamtim samo koliko je devojaka i mladića spržilo svoje umove na LSD tripovima koji su tada bili izuzetno popularni, jer je to i u to vreme je bila ta psihodelija moderna. Timothy Leary i ostali koji su propagirali LSD tripove, koji su pržili umove i koji dan danas ljudi imaju flashbackove od toga. Toga se ne možeš. Jer to kad ti sprži jednom sinapse, može da se slikaš. Jelena Blavatska, jel da, koju sam pominjao nedavno, koja je bila osnivač teozofije, koja je bila u stvari osnivač i usta New Age-a. A mi zapravo živimo u toj filozofiji New Age-a, koja ima raznorazna lica, ali u suštini to je New Age. Ona je govorila, ne želim da budem rob, odnosno pokorna, ni samom Bogu. A sa njom to kliču i svi ostali New Ageri. A nije bila svesna da se na taj način pokorila i poklonila samom Satani. I svi oni za njom. Nekom se moramo pokloniti. To je zabluda da možemo biti slobodni. Ne možemo biti slobodni. Ili služiš jednom, ili služiš drugom. Ili služiš Bogu, ili služiš mamonu. Opet se vraćamo na evanđelje i na nebesku istinu koja odatle zrače. Ljudi bi hteli srednju vrednost. Nema srednje vrednosti. Onog trenutka kad se pogordiš i podigneš svoju glavu koja je bila dotle poklonjena Bogu, ti automatski se poklanjaš Satani. Koliko god da misliš da si svoj, ne možeš biti svoj bez Boga. I sećam se u Njujorku dok sam živeo, tad je to bilo baš onako u punom jeku, taj New Age. Glumci, umetnici, slikari, muzičari, celo to moje društvo, New Age, to je bilo. I've got my own project. Jel može to da tence malko, da se otiša i tako? New Age. I sećam se, bila jedna žena u to vreme već, ona je bila glumica, bila je član jedne dosta uspešne pozorišne trupe, to je bio takozvani Off-Off Broadway.
naravno postoji, jel da, postoje teatri na Broadwayu, to su oni čuveni, to je A produkcija, postoji off Broadway, to je B produkcija, i postoji off Broadway, to je C produkcija. Ali bez obzira ko je ljubitelj teatra, on u tom off Broadwayu i off Broadwayu možda nađe mnogo, mnogo zbiljnije alternativne predstave i tako dalje. Tako da ta Mary, ona je bila glumica u jednoj od tih trupa koji su bila ovako dosta uspešna, ali ona je bila tipičan New Ager, koja je u stvari bila hipik. A hipici su, jel da, bili u stvari taj izdanak New Age-a, i oni su bili to doba Vodolije, Siriusa, i ona je imala malog sina, koga je dobila u neki svoj 40 i nekoliko godina. Sin se zvao Sirius, Cyrus. A kad gospod, ona je isto tako, pored toga, bila i dealer hašiša. Mi smo, jel da, volili hašiš, toga je malo bilo u Americi, i odlazili smo povremeno kod nje, ali često i da bi tako pričali i bez toga. Bilo je to jedno tako harizmatično mesto, ona je bila jedna harizmatična ličnost, naravno, u paklenom smislu. Čuvena Mary, dilerka. I sećam se kod nje kući, uvek mi je mračno nekako bilo. I njen sin nikada nije izlazio. On je uvek bio zatvoren tamo u nekoj sobi, i mi bismo satima sedeli kod nje, i dete je uvek bilo zatvoreno tamo u nekoj sobi, i povremeno bi plakalo. I mi kažemo, Mary, pa nekada. Znači, on je bio, to je strašno nešto bilo. Uopšte, u toj kući je bila neka teška atmosfera, New Age atmosfera. I sećam se, bio je sat, električni sat, koji je, to su oni prvi nekada satovi, bili sa onim crvenim slovima, onako digitalnim. Jednom prilikom, ja sam zagledam u taj sat, vidim nešto, to je tako, te veličine bio taj ekran, i pisale onako, ne znam, 13 časova i 35 minuta, recimo. Crvena onako svetlost na tamnoj pozadini, i pogledam nešto sa unutra, mrda. Kad sam prišao, pogledao malo bolje, a unutra, u tom satu, u tom ekranu, iza tog stakla, pa sigurno jedno 30-ak onih najodvratnijih njujorških bubašvaba, koje su tu onako polako gibaju, kreću, onako greju se, tu im je toplo, tu im je dobro, a ti njujorški žohari, to je nešto najodvratnije što postoji. I jako ih puno ima. I to je jezivo. Tako mi je to bilo užasno. Kao ekran upakao. To je bio New Age sat, sat novog doba, sat novog vremena. Vreme demona koji se roje oko nas, kao njujorški triput gadni žohari. Danima sam posle toga, nisam mogao da izbacim, dan danas, kad prizovem tu sliku, to je tako nekako, valjda je tako Bog učinio da vidim to. Ja kažem, Mary, pa vidi ovo, čoveče, što to, što držiš to, što to ne, a što, kao, kakve veze ima? A plus što je ona žena, a žena kao takva je uopšte gadljivija na miševe, zmije, ne znam, škorpije, bube, paukove, a ona, budući potpuno već zasićena tom demonskom energijom, njoj su oni prijali. Zaista, greh na neki način prija nama, hrani nas kada smo njegovi podanici. Ali, da bi sada prešli na ono što je neuporedivo važnije i neuporedivo divnije i lepše i zdravije i potrebnije, i da vas ne bi više toliko mučio sa svim ovim stvarima, jer ja znam da vi sve to znate, a prosto se podsjetimo i da još bolje sagledamo svet u kome živimo, ne bi li nas nikada upecao. Živjet ćemo u ovom svetu, maksimalno ćemo se truditi, bit ćemo dobri građani, bit ćemo dobri roditelji, dobri ljudi, dobri građani ove države, ali nikada nećemo dozvoliti da nas zarobi. Ni ovaj grad, ni ova država, ni ovaj svet. I zato ćemo sada da pređemo na temu o vaskrsenju. Kad sam spremao ovo, još pre nekoliko godina ovo trebalo da dođe do ovoga,
Ja sam razmišljao do ovog našeg susreta, tada mi je već presvećeni vladika dao temu o vaskrsenju, ali umeđu vremenu je bilo puno mojih obaveza i prosto nije moglo da dođe do ovoga i baš je došlo onda kada je trebalo, a to je sada. Ja sam razmišljao o tome i razmišljao sam koji li od svetih otaca, ako malo više direktnije govorio o vaskrsenju, tako da kažem, ko se više bavio teologijom vaskrsenja? I nisam baš mogao da naiđem i vidim u stvari da je to u stvari tajna. Da se niko, jer čovek racionalizma, vremena u kojem mi živimo, on hoće umom sve da spozna i hoće u sve da uđe. I on hoće da uđe i u sastav kako život funkcioniše, ali on u toj vivisekciji mora da ubije to. Mora da ubije tog miša. Mora da dekapitira glavu te žabe. Mora da ju ubije da bi vidio život. Jel da šta je on video tu? Video je mrtvi život. Znači, mi svi hoćemo racionalno i na kraju dolazimo do totalno iracionalnog stanja u kome živimo. Potpuno suprotno ono što smo hteli da postignemo. Iracionalno živimo, virtualno. A sveti oci su imali straha Božijega i nisu bestidno ulazili u tajne kao što je tajna vaskrsenja. I ja zapravo zaista nisam naišao na teologiju vaskrsenja, ali sam razmišljao o drugim teologijama i o drugim svetim ocima. Pa sam evo ja, onako, naravno, vladika će tu naći sigurno puno, jer ja se nisam spremao, nisam učio ozbiljno zaista teologiju u školama, pa se tako pomalo igram, ali evo, neka moja zapažanja, sveti oci, neki samo sveti oci onako nasumice, koji su ipak, da kažemo, tako ciljanije razmišljali i bavili se određenim teologijom. Pa tako da krenemo. Znači, sveti Simeon, novi bogoslov, i sveti Grigorije Palama, kod njih je zastupljena teologija božanstvene, nestvorene svetlosti i energija. Sveti Vasilije Veliki, teologija triadologije Presvete Trojice. Sveti Pajsije Veličkovski i prepodobni Josif Isihasta, teologija isihazma, molitvenog tihovanja. To naravno ne znači da su oni jedini, ali prosto je to tako. U mom nekom duhovnom uzrastanju oni su mi bili uzori. Pa onda prepodobni Pajsije Svetogorac, teologija duhovne borbe. Sveti Jovan Damaskin, teologija naučnog pristupa veri. Prepodobni Silon Atonski, teologija pokajanja. Sveti prepodobni Sofronije Saharov, teologija bogostavljenosti. Sveti Serafim Sarovski, teologija radosti. Sveti Simeon Bogoprimac, teologija mučeništva. Sveti Maksim Ispovednik, teologija bogočovečanske mudrosti. Sveti Nikolaj Žički, teologija pravoslavne sociologije i misionarstva. Sveti Jovan Zlatousti, teologija etike i morala. Sveti Isak Sirijski, teologija molitvene ekstaze. Sveti Teodor Studit, teologija monaškog života. Sveti Dionisij Areopagit, teologija angelskih činova. Sveti Simeon Stolpnik, Sava Osvećeni, Petar Koriški, teologija askeze. I evo na kraju, ipak ne mogu, a da ne završim sa njim, sveti Sava Nemanjić, srpski, teologija evanđelske prosvete. I u stvari kada sam sve ove svete oce i još mnoge druge i sve te specifične teologije kojima su se oni bavili, naravno oni su se bavili, to su bile kao kockice u mozaiku koje kad sam spojio i kad sam se odmakao, ja sam u stvari video teologiju Hristovog vaskrsenja. Jer bez Hristovog vaskrsenja nijedna od ovih teologija ne bi bilo. I svi su oni zapravo propovedali Hristovo vaskrsenje kroz sve te tajanstvene teologije koje smo i divne, koje smo ovde naveli. Tako da, eto ja sad usuđujem se malo kao eto ja da nešto tako malo mudrujem. Pa eto po svetom i savršenom broju tri, ja bih se usudio da kažem da postoje i tri vaskrsenja. Prvo vaskrsenje je naravno Hristovo vaskrsenje, bez koga nijedno drugo vaskrsenje ne bi moglo da postoji. Zatim drugo, to je naše lično, svakako simbolično, duhovno vaskrsenje u ovom životu, iz greha
i sna svetovne zablude. I treće, to je opšte vaskrsenje, koje se grana u vaskrsenje u radost i u vaskrsenje u muku. Takođe postoji tri animacije, odnosno oživljenja. Prva animacija, to je Adamovo oživljavanje, ili primarna animacija. Druga animacija, to je rođenje Boga čoveka Hrista. To je trans animacija. Znači, to već nije stvaranje duše, stvaranje duha. Njegov duh je večno postojao i večno postoji. On je samo prešao u njegovo ljudsko telo. To je trans animacija. I imamo treću animaciju, to je vaskrsenje Hristovo, to je božanstvena reanimacija. Njegov duh je napustio njegovo bogočovečansko telo i ponovo se vratilo u vaskrsenje. Znači, reanimacija. I ako postoji pretpostojanje duše, ono je jedino, da kažemo, naravno, ovo je vrlo škakljiv moment teološki, ali ako postoji pretpostojanje duše, ono je postojalo samo u slučaju bogočovečanskog tela, ljudskog tela Hristovog. Jer je postojala pre njegove smrti, pa posle njegove smrti i zatim ponovo ušla u njegovo telo, tako da u suštini on je jedini koji, čiji duh postoji večno. Naši duhovi su stvoreni, naše duše su stvorene zajedno sa našim telima. Takođe postoji tri hronološka stanja univerzuma, odnosno pan univerzuma, odnosno svega u svemu, a to je vreme, to je večnost i to je nadvečnost ili supravečnost. U vremenu postojimo mi ljudi, odnosno duše. U večnosti to su duhovi, bilo da su duhovi tame ili duhovi svetlosti, i u nadvečnosti ili supravečnosti obitava samo Bog Tvorac. Koliko je večnost neuporedivo drugačija od vremena, toliko je nadvečnost, supravečnost, ono stanje u kome Bog obitava, drugačija, veća i tajanstvenija od večnosti u kome prebivaju duhovi. Takođe postoje i tri stanja ljudske svesti. Stanje sna, budno stanje i nadbudno stanje. Kao duhovni ekvivalenti ovim stanjima imamo ogrehovljenost, to je duhovna usnulost. Imamo pravednost, to je duhovna budnost. Imamo svetost, to je duhovna nadbudnost. Znači, koliko je budno stanje drugačije od sna, a mi to svakako znamo, toliko je nadbudno stanje, suprabudno stanje u blagodatnoj molitvi drugačije od uobičajenog budnog stanja. Odnosno, toliko smo razbuđeniji. Znači, kada dođe Božija blagodat, naročito pri umno-srdačnoj molitvi, u tajanstvenim momentima koje mi ne možemo prizvati kad hoćemo, kada Bog to odredi da mi to doživimo, te momente, neki put u treptaju oka, neki put na 5 minuta, neki put na pola sata, neki put na 2-3 dana. E, to su nadbudna stanja. Tad nema potrebe ni za hranom, tad nema potrebe ni za pićem, ni za snom. Čovjek je maksimalno probuđen i kompletan organizam, kompletan metabolizam, njemu nije potrebna hemija. On je potpuno priključen na energiju Duha Svetoga, na energiju Božje blagodati. I znamo, naravno, da su sveti oci mogli na taj način u nekoj vrsti duhovne, božanstvene hibernacije da provode vreme neverovatno za nas, nepojmljivo, i bez sna, i bez hrane i pića, i na niskim temperaturama dugo dana. I opet da im ništa ne bude. Sjećam se, dok sam živio u Dečanima, ili u Crnoj Reci, ili sada u manastiru Ostrog, ali naročito u Dečanima i Crnoj Reci, da je ipak jedna malo surovija i severnija klima nego dole, pa smo obilazili te pećine oko Dečana, takozvana Belaja, belajske isposnice. Mnogi od njih su islikane, to je potresno, kad vi vidite te pećine u tim surim pećinama, liticama prokletija, u tim pećinama,
ali su ljudi svoje živote, svoje mladosti poklanjali Bogu, spasenju, u neverovatnoj askezi, u izuzetno hladnim zimama, vlažnim u tim pećinama, isto tako u manastiru Crna Reka gde sam živeo, ko je bio zna kako izgleda ona pećina i kako izglede one kelije iskopane kao neke kaverne u onom stenju. Šta je te ljude održavalo? Nisu oni bili od kamena. Bili su ljudi kao mi, možda malo jači, jer nije bilo toliko zagađenosti, ali isto kao mi. Znači, ta Božija blagodat, to njihovo drugo lično vaskrsenje, koje je bilo predukus opšteg vaskrsenja, ta Božija sila ih je održavala i potpuno hibernirala. A da ne govorimo o svetim ocima koji su imali mogućnost da se uzdignu iznad zemlje, takozvana levitacija, i ne samo svetih otaca, nego svetih matera, proviđenje u daljinu. Znači, sve su to projave vaskrsenja još u ovom životu i predukus vaskrsenja onoga koji dolazi, svete mošti, koje vrlo često imaju potpuno pokretne udove, a znamo da je leš ukočen. Neki put je prosto temperatura uopšte nije hladna kada dodirneš, da ne govorimo o predivnim mirisima. Sve to vaskrsenje. Sve su to ljudi koji su vaskrsli i koji svojim moštima pokazuju da smrti nema. I zaista ući mnogo u tu tajnu kako je to Hristos vaskrsao, to je nemoguće. Isto tako kao što je nemoguće prodriti u tajnu kako se rodio i kako je njegova presveta majka bila deva za vreme rođenja djeva i po rođenju djeva. Naravno, tome se smeje ceo svet, ruga se. Ali ko se zadnje smeje, najslađe se smeje, kaže mudra narodna poslovica. I eto, malo da kažem i o tom mom, mada to već svi znaju, koji prate ova moja predavanja, u mom ličnom vaskrsenju u Njujorku, koje je za mene bilo nešto najveličanstvenije, i što je bila potvrda u stvari da je život jedna predivna pojava, jedan predivan dar, a dotle kao mnogi drugi sam mislio da je život jedna promašaj, jedna iluzija, jedno poigravanje sa ljudima, jedan apsurd i nešto čime treba završiti što pre. I kada mi je Gospod dao da kroz moj lični oganj moga ličnog pokajanja doživim njegovu ljubav ni manje ni više nego na tom Manhattanu, u svom tom ludilu, pogotovo pre 20 kusur godina kako je vladalo u Njujorku, kažu sada moji prijatelji koji još uvijek tamo žive da je mnogo, da kažemo, ispeglaniji, malo doteraniji Njujork, ono je bilo divlje u to vreme, to je još bio punk vreme, baš je bilo divlje, na neki način je možda malo bilo i kreativnije i slobodnije. Sada taj neoliberalizam i sada taj japi pokret u stvari sve uništava, više nema kreacije, pa čak i na taj neki možda underground način, u to, te subkulture, i to je bila neka projava nekog bunta protiv toga. Danas malte više toga bunta nema nigde, nema ga ni u Parizu, nema ga u Londonu, više nema. Omladina je uništena, samo ide tamo da ima više para i to je sve, i to je ta diktatura mediokriteta. A kada sam ja eto tom nekom čudesnim Božijim promislom doživeo Boga, pogotovo pamtim taj jedan moment kada me je to tako zgromilo, odnosno prosvetlilo. Radio sam u čuvenoj Dakoti, to je zgrada, jedna od najčuvenijih stambenih zgrada koja izgleda kao jedan ogroman zamak, čitav kvart gde je živao John Lennon. U to vreme sam bio onako u punoći Božije blagodati, molitve, radosti, pokajanja, celonoćnih suza, plača, ali daleko od nekog očajanja, nego neke neopisive radosti. I tako završilo se radno vreme, ja izlazim i nosim u kesi moju radnu odeću i prolazim Times Square-om. Špica je, ljudi se vraćaju s posla, nepregledne mase ljudi i reke se slivaju
u subway, metro, i u toj gužvi, ja mali sićošni kao zrnce peska u okeanu, njujorškom, u jednom trenutku, ne znam kako, uopšte nisam o tome razmišljao, bio sam samo miran i zadovoljan, završio sam uspešno dan, bavio sam se poslom koji ja volim, u to vreme sam već radio, bavio se tim dekorativnim slikarstvom, ukrašavali smo stan jednog od suvlasnika Fijata u to vreme, baš je to bilo onako zaista jedan lep umetnički rad. U jednom trenutku taka radost se uliva u mene, ja tu na Times Square u stvari spoznajem koliko je Bog, ne veliki, Allahu Ekber, pa jeste veliki, nego koliko je pun ljubavi, koliko je zaista otac. Koliko je zaista otac. Ne treba on meni da je veliki, on treba da mi je otac. Ne treba da je moćan, ne treba da je, ne znam, treba mi je otac, mi treba. Treba neko koji će da me zaštiti, da me zagrli, koji će mi biti i majka, i brat, i ljubavnik, i sestra, i najbolji prijatelj. To je meni bilo potrebno uvek u životu. I on mi je to sve dao. I u tom trenutku ja to doživljavam i ili da puknem od radosti, ili da krenem da skačem ko ludak i da ljubim te Kineze, Arape, Francuze, Engleze, Amerikance. Naravno, ništa toga nisam uradio da me ne bi odveli u ambulantom u prve psihijatrije. Ali to su ti momenti vaskrsenja. To su ti momenti beskrajne radosti koja me dan danas drži i neću prestati da govorim o tome. E sada, ja sam do sada već jednom to učinio i mislim da je bilo jako fino. Ja bih sad vas zamolio da se pomolimo Isusovom molitvom zajedno, da ustanemo. ...33 puta, to je negde oko 4 minute i 20 sekundi. Sklopit ćemo oči, govorit ćemo na glas, ja ću započeti, vi ćete svi sa mnom. To je na neki način u stvari i pustinjačka liturgija, jer pustinjaci na taj način bogosluže Bogu. Naravno, liturgija je nezamenljiva, ali bilo je pustinjaka koji su po decenijama se nisu pričešćivali, ali su kroz Isusovu molitvu prinosili Bogu žrtvu svoga života i svoga očeljništva. Tako da ćemo, znači, sestre će govoriti: Gospode Isuse Hriste, Sine Boži, pomiluj me grešnu. Muškarci, pomiluj me grešnoga. I u jednom, znači, udahnemo normalno, u jednom izdisaju izgovaramo Isusovu molitvu. Gospode Isuse Hriste, Sine Boži, pomiluj me grešnu. Gospode Isuse Hriste, Sine Boži, pomiluj me grešnog. I sada polako svi na glas. Gospode Isuse Hriste, Sine Boži, pomiluj me grešnog. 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 Gospode Isuse Hriste, Sine Boži, pomiluj me grešnog.
Gospode Isuse Hriste, Sine Božiji, pomiluj me grešnog. Gospode Isuse Hriste, Sine Božiji, pomiluj me grešnog. Gospode Isuse Hriste, Sine Božiji, pomiluj me grešnog. Gospode Isuse Hriste, Sine Božiji, pomiluj me grešnog. Gospode Isuse Hriste, Sine Božiji, pomiluj me grešnog. Gospode Isuse Hriste, Sine Božiji, pomiluj me grešnog. Gospode Isuse Hriste, Sine Božiji, pomiluj me grešnog. Gospode Isuse Hriste, Sine Božiji, pomiluj me grešnog. Gospode Isuse Hriste, Sine Božiji, pomiluj me grešnog. Gospode Isuse Hriste, Sine Božiji, pomiluj me grešnog. Gospode Isuse Hriste, Sine Božiji, pomiluj me grešnog. Gospode Isuse Hriste, Sine Božiji, pomiluj me grešnog. Gospode Isuse Hriste, Sine Božiji, pomiluj me grešnog. Gospode Isuse Hriste, Sine Božiji, pomiluj me grešnog. Amin. E sad sedite još malo i polako završavamo. Sećam se kad sam bio u Njujorku, tada isto, to sam pominjao nekim svojim predavanjima, ali pomenut ću, jednom prilikom je Dalaj Lama sazvao i objavio da će biti u Central Parku, da će se obaviti meditacija za mir u svetu. I tu se skupili raznorazni frikovi, new ageri, bivši hipici, bele veštice, raznorazni budisti, ko će ga znati, ko sve ne, u svakom slučaju jedna vrlo šarena i prilično neozbiljna ekipa. I onda su tu, u jednom trenutku su došle dve crne limuzine. Izašli su Dalaj Lama i njegovih 7-8 monaha u onim šarenim sarijima, narandžastim. Sjeli smo u lotosove sedove, bile su one velike trube, zatrubilo je. I onda smo se molili jedno, odnosno, taman molili, nego meditirali. I ja sam u to vreme bio nesretni, šašavi, ali ja sam se tad već bio obratio, ali su me povukli neki moji. I tad sam još uvijek bio u tom nekom tako kao ambivalentnom stanju. Ajde, kao svi smo tu, ne znam, zajednica i tako dalje, što je vrlo opasno. Ja sam se molio Isusovom molitvom. I mislim se, ako je Dalaj Lama mogu u Njujorku da meditira, možemo i mi u Beču da, eto, 33 puta da je prizovemo Isusovo ime, Isusovoj molitvi, koja je jedna od najmoćnijih molitava, a nimalo laka, i treba se truditi na njoj, naravno čitati Svete Oce, ali na prvom mestu čitati Evanđelje i Psaltir. I tako da, eto, mi simboliku vaskrsenja imamo i u prirodi. Znači, imamo gusenicu ili crva ili onog rovca koga pecaraši mnogo vole. To je jedan crv koji rije po mulju, po barama. Onda on u jednom trenutku u životu prelazi u lutku ili u larvu. To sam gledao na jednom filmu. Gusenica odjednom počinje da bi se stvara neki hitin i kao da je oblaže. I kao kad bi ti sad neko na silu počeo da zavlači u neku ludačku košulju, nešto te steže, i ta gusenica jedna se otima, neće. Vidi se prosto, a ono polako, priroda je takva, i to je oblaže, taj hitin, i ona se polako preti, već posustaje, i ona zapravo umire. Gusenica je umrla. Tako i mi se otimamo smrti. Smrt je nešto najstrašnije. Ona prelazi u stanje lutke ili larve i miruje jedno vreme. I kao što Sveti Isak Sirijski govorio, on ima taj jedan čudan malo pristup. On kaže da 5 dana ljudi rade, odnosno 5 dana su ljudi, znači za 5 dana je stvoren svet, 6. dana, 6. dan je subota, subotstvujemo u grobu, mirujemo. On ne govori da tu ima nekih mnogo dešavanja, smo mi sad tu u nekom raju, pa da sve svašta viđemo. Zanimljivo je, on je bio veoma čudan, imao neke momente koje crkva baš ovako malo tako po tom pitanju, da ne ulazimo u to sada. I
sedmi dan je dan vaskrsenja. Znači, vrlo to zanimljivo, znači to mirovanje u grobu, to je taj jasno, ne možemo ni on znati tačno kako je to, ali to je zaista ipak ili predukus raja ili predukus pakla. I za to vreme je najvažnije da se crkva moli za pokojnike, dok smo u stanju lutke, larve, mirovanja, i onda zapravo dolazi taj veličanstveni moment kada je unutra sazrelo leptir u predivnim bojama, koji je neuporedivo lepši, neuporedivo predivniji, u predivnim bojama, koji može da leti za razliku od jednog debelog crva, gusenice koja se hranila ne znam čime tamo odvratnim, a on se hrani samo nektarom sa cveta. On probija tu lutku i uzleće. To je jedan od najdivnije simbolike, naravno ništa novo nisam rekao, svi sve to znate, ali eto prosto, ja uvek volim toga da se setim. Ili čak i vilin konjic, koji je stvari još lepši, najdivniji u stvari letač od svih insekata. Zato mi isto tako opadanje lišća u jesen i ponovno listavanje u proleće, to je jedno umiranje i ponovno vaskrsavanje. Nama samo potrebno da pogledamo u prirodu i da vidimo smrt i život, u stvari da nema smrti. I naravno isto tako, to sam mnogo volio da posmatram dok sam živeo u pustinji, u svojoj isposnici, iznad manastira Crna Reka. Bio sam na jednoj visoravni gore i odatle su se mnogo lepo videli i zalasci sunca i izlasci sunca. I kad bih se okrenuo na zapad, pogotovo kad bi bilo vedro, sunce bi zalazilo u krvavom purpuru, kao zaklano. Kao što je zaklano nevino jagnje bilo za nas. Ali onda bi, posle te noći, dok bih ja bio u snu, a posle toga ustajao rano na molitvu, već prošlo bi dole ispod planete i na istoku bi se rađao mladenac Hristos, odnosno novo sunce, izlazak u zoru u prozračno, nežno, ružičastoj, preko bledo rumenog tirkiza u svetlo safirno plavetnilo, gde nebo konačno postaje jedan veliki otvoreni plavi kristal. Kada priroda svakoga jutra u svetlozarnom kliktaju proslavlja vaskrsenje i novi život. I neka bi dao Bog da i svi dani naših života budu proslava vaskrsenja i večnog života u Carstvu nebeskom. Amen. Hvala. Možete vi, s obzirom da je punih 2 sata i da sam ja malo umoran i tako, ukoliko baš neko konkretno ima neko pitanje, čisto da ispoštujemo, može, ali mislim da je ipak ovo bilo. Vaše preosveštenstvo, da samo kažem, eto, da vas pozdravimo i vas, vi ste u međuvremenu došli, ja sam rekao malo pa da zbog toga što je saobraćaj bio dosta, da kažem, gust, niste mogli na vreme, ali sa vašim blagoslovom mi smo večeras održali ovo zajedničko divno veče posvećeno vaskrsenju, ali Boga mi i onim zamkama koji smetaju da dođe do vaskrsenja. Hvala Otcu, ako dozvolite, pre sve vaše ime, prosim vladiku, ime sveštenstvo, ima svih naših parohijana Beča, u ime crkvene opštine koja isto takođe potrudila se da dođe do ovoga susreta, divnoga susreta i bogatstva jednog duhovnog reči, misli, ali Boga mi svedočanstva Otca Arsenija, zbog čega bi teo večeras najsrdačnije da mu se zahvalimo svi u nas ovde sabranih. Hvala vam na vašoj ljubavi i na vašom tom trudu i pozitivnoj energiji koju ste uneli u sve ovo, jer je to na neki način svedočanstvo i prosto ste otkrili i svoju dušu na neki način, ali mislim da je to korisno za sve nas, jer se mi utvrđujemo reči jednog od drugih učeći. Hvala vam na svemu. Hvala vama, hvala svoj našoj braći i sestrama.